Jučerašnji događaj na poligonu Pešter, kada je prema zvaničnoj verziji umro 39-godišnji podoficir, kome je, kako je saopšteno, pozlilo, možda bi bila samo još jedna vest o nesrećnim slučajevima kakvi se svuda dešavaju. U danu kada je u celoj Srbiji bilo gotovo 40 stepeni, a na suncu još više, postavlja se pitanje kako je do nesreće u vojnom transporteru zapravo došlo. To je pokušao da utvrdi Željko Veljković. Zvanična verzija događaja koju je Ministarstvo odbrane iznelo u saopštenju jeste da je starijem vodniku prve klase Dejanu Stojkoviću, rođenom u Prizrenu 1982. godine, oženjenom ocu dvoje dece, pozlilo tokom izvođenja vežbe na poligonu Pešter. Uprkos ukazanoj pomoći, Stojković je preminuo. U ovakvu verziju prvi je javno posumnjao advokat i potpredsednik izvršnog odbora Narodne stranke Nikola Lakić. Tačno je da sam juče objavio informaciju da je Ministarstvo odbrane grubo slagalo porodicu preminulog podoficira, sve pripadnike vojske, ali i celokupnu javnost. Način i uzrok smrti tragično nastradalog podoficira jednostavno ne odgovaraju onome što je saopštilo Ministarstvo odbrane. A Ministarstvo odbrane je saopštilo da je podoficir vojske Srbije preminuo usled velike vrućine, što jednostavno ne odgovara istini, već je istina da je podoficir vojske Srbije preminuo usled aktiviranja protivpožarnog sistema u vozilu zbog velike vrućine. Informacije koje je Lakić izneo su tačne, a Newsmax Adria je njihovu verodostojnost proverila iz više izvora. Prema tim izvorima do nesreće je došlo kada se na oklopnom vozilu BVP M80 iznenada aktivirao automatski sistem za gašenje požara, usled čega se stradali vodnik ugušio dok su se ostali članovi posade spasli. Pitanja je mnogo, jer bi sistem trebalo da se aktivira samo u slučaju požara na vozilu usled pogotka ili naletanja na minu, ako je ispravan i redovno servisiran. Ministarstvo odbrane, koje je u jučerašnjem saopštenju iznelo nepotpunu verziju događaja, koja odgovornosti lišava starešine i vojni vrh, poslali smo niz pitanja. Odgovori su stigli neposredno pred ovaj pregled dana. Tačno je da se u borbenom vozilu u kojem se nalazio stariji vodnik Stojković aktivirao protivpožarni sistem kojim je opremljeno ovo vozilo. Međutim, nema dokaza da je njegovo aktiviranje imalo ikakvog uticaja na zdravstveno stanje pokojnog Stojkovića. Ispravnost konkretnog vozila utvrdiće nadležni organi. Ministarstvo dalje navodi da je istraga u toku i da je sva dalja nadležnost na višem javnom tužilaštvu u Novom Pazaru. Ostaje međutim pitanje da li je baš neophodno da se vežbe odvijaju pri ekstremnim vremenskim uslovima. Ukoliko to nije neophodno i ukoliko nemamo direktne pretnje, onda ne moramo izvršiti svaku vojnu vežbu u ekstremnim uslovima. Ekstremne uslovi su za specijalne jedinice, za običnu vojsku, za obične jedinice, oklopno mehanizovane, pješadije i tako dalje. Tu se treba gledati ukoliko postoji mogućnost da se to prolongira, da se olakša ljudima i život, rad, izvođenje vježbe i tako dalje. Svaki vojnik preuzima dio odgovornosti svojim pozivom i to nije sporno. Svako to zna i svako je toga svjestan. Međutim, isto tako donosioci odluka preuzimaju svoj dio odgovornosti po pitanju ispravnosti i tehnike, po pitanju poštovanja procedura. Nisu oni bogom dani da budu na apanažama, bez obzira ko je donosioc odluke. On je čovjek sa odgovornošću koji odgovara za živote ljudi. Imena odgovornih i istragu koja bi utvrdila sve okolnosti zahteva i vojni sindikat, koji naglašava da u uslovima koji nisu ratni ne sme da bude upitno strogo poštovanje propisa i mera bezbednosti i zdravlja na radu. Vežba Munjeviti udar biće izvedena u nedelju pred najvišim državnim rukovodstvom i uz direktan prenos na javnom servisu. Možda to bude prilika da se kaže i koja istinita reč o tragediji koja je vežbi prethodila. Željko Veljković, Newsmax Adria.